Nemačku da primiš? Jesi ti lud? Jesi slušao onoga doktora Zgršenka? Zgršava ti se krv ovako. Za čas capiš. Nemoj da se zajebavate, samo Rusi. Kaki Rusi, bre, šta pričaš? Samo ona astrosemenka. Viš da ti ubacuju ono 5G i u mobilni telefon i tako ti ubacuju. Ti znaš šta oni primaju. Možda mu ubrizgava vodu. Ona inekcija što se savija. Samo astrosemenka. Jebote, ne mogu da verujem da ste tako primitivni. U 21. veku medicin, mislim, je tako napredovala. Koji god vaksin da primite, bit će vam dobro, mislim. Ono, moramo kolektivno da se zaštitimo, jebote. Seljaci! Gde je ovaj moj komšija Dahe, znači na kalibu Bajdenovku, brate, američka vakcina. Najjača, brate, oni su ti najjači na svetu. Na školku ima antiteva, brate, znači ja ću primim Amerikanca te, bra. Koliko ja znam, brate, Šveđani to prelažu i na nogama. Samo Rusku, brate, je živo brat Putin. I Rusi, brate. Tri prsta spojena, nemoj da vas vidim sa odvojena. Dečko, koliko ja znam, Kinezi su napravili, oni će i da rasprave. Tako da samo kineska vakcina, komićuva i živela Srbija. More, ja te bre govna, bez tamo budalo. Ja li će, kodeja, treba da sadem za ovoga Raiffeisena i za 3000, treba da idem da pazarim u prodavnicu.